neke tri krave. Tamo su nam zatvorili put i ne možemo da idemo. Jedva smo se kolima popeli do ovde, tako da sad idemo kolima da nastavimo tamo dalje i možda ćemo stići do negde, ali ne znamo gde. Sve u svemu kupina ima jako puno, tako da kad se budemo vraćali dole, ja ću ići peške, a Tibor će da vozi pored mene i ja ću da uberem jedno 50 kila kupina. A u kojoj smo državi? Rumuniji! Sve svemu ljudi, jako loš put, vidjet ćete i sami, ali moram da kažem, izazov je veliki, pada kiša, bit će kako bude. Imamo jednog štrumfa ovde, znači roza štrumfa. Sve samo idemo na rizik, iako piše Grum Forester. Bul bul for kulun. Idemo i dalje idemo. Mi smo odlučili kupine da, divlje kupine da beremo. Sveže ubrane. Sveže ubrane. Ne znam, znači ne. Smo našli to što smo tražili, vodopade. Ali sad čujemo nešto ovde, znači neke slapove čujemo. U pitanju je reka Nera. Tako da, sad idemo da vidimo, da izvidimo
da smo na dobrom mjestu ili nismo. Tako da, sigurno je kraj života sada, pošto će da uđe u brzu meru, koja je jako, jako inače brza, tako da sigurno je. Idem skupam.